Može. Snima? Ne snima. Mislim da snima. Vidi kako je puno, tako mu je možda ne treba sačuti. Da, imali smo mali nesporazum. Kroko. Hvala lepo, kako si znao da želim da mi ovaj džemper bude beli? Šta si radio? Drži ga ti. Ne, Dejana. Nemoj mi ga staviti na glavu. Go, say hello to followers. Do something fun. Don't eat money, you bitch. Pay for your food. She's selfish. This is her pet. It's not she. It's a she. It's a he. It's a she. It's a he. Introduce yourself, you're rude. Šta se buni, Lana? Kaže da me jednom čekala 45 minuta ispred zgrade. I još 10 pranku. Mama proziva te Lana. I ain't tryna waste your time, and she fine, and the other nigga made it hard to find her, yeah. Hey, he tried to confine her, ain't let her get my eyes wide, and that's why I keep her shining, yeah. Skini se od zla. Ana! Šta se radi u pandemu? Čovjek iz radnje. Ne mogu. Mama, vidi ovo za tebe. Da. Došli smo u cijelom dana, tražimo Gagi, ali Gagi nije ovdje. Izvini, Gagi. Svarno nije ovdje? Nismo pogodili vrijeme. Da, nije ovdje. Ja uvijek Gagi nije tu. Gagi nije tu. Snimaj tamo. Dobre? Ne. Malo gore još. Još gore. I malo povećaj. Još gore. Ne. E, sad je super. Još malo levo. Levo, levo. Tamo? Da, da, odlično. E, upatila si. Jedemo i ovo drugo. Ti si ja veliki hamburger. Sad se kao voleju. Šta je ovo? Primarka? Fake Uggs. Alo? Alo? Kako si ti budala? Evo Dejana snima sad za vlog. Sad ću staviti na speakerfon. Da smo račica, snimi i tebe. Šalim se. Čekaj. Da, faktički. Da, vidiš? Sad ste se upoznali. Kao čao, ja sam Sandra Drago. Tako si se sa mnom upoznala. Ti juriš tako. Je li volite te biciklista sa mnom? Slabo, ne znam. Slabo? Ne volim, ja sam. Ja bi ih tuknula najrađe, ali suzdržim se jedno sa. Ja sam treći dan danas u ovom poslu. Treći dan danas. Tako da sam novi što tamo. Vi ste podmanak. Da. Eka. To je odlično.
Razustavlja policija, tako? Još nije. Još nije? Dobro, treći dan polako. A ima i danas. Ima? Uff, to mi se ne sviđa. Ja sam sklona prekršajima. Gledaju nas svi, vidi. Hoćete snimate s nama? Slobodno pričite, devojke. Slobodno. Šta blene jebo? Bezladno je. Vrlo neprijatno će. A ne migujem. Tebi svi namiguju. Šta si mi namiguju? Marko ovio i namiguju ovde. Namig. To je sve što će ona kaži. Namig i ona je pala. A nema, nema, da, nema dalje u mom životu. Opa. Mičina. Mičina ste. A, du starbećen, ok, kam problem, wo bist du? Gde si? Ja, pas, ich komme gleich, tschüss, papa. Haben die gesagt, dass er arbeiten muss? Ich habe keine Ahnung, was bedeutet das. Danke schön, meine schöne Kollegin. Idemo kući da jedemo. Idemo kući da jedemo. A, ostala si sama, skontala si? Da. Bolje da si u Londonu. Šta ćemo još raditi danas? Ne znam, ja ću da učim italijanski, sve to kažem. Pa valjda. Ja ću da učim italijanski i onda idem na crtanje. Jelena ide da crta. Čičagliše. Šta radite vas dvoje? On spava, ja gledam seriju. Šta? Kako je uzbudljiva ova nama kamera? Znaš šta je uzbudljivo? Jelenina kafa. E, idemo da pijemo kafu. Danas ovako. Prvo ovo. A onda... ovo. Zapravo više ima slatkog nego slanog, jer to je... Ne, ali to je okej. To je, danas ovako. Ovo je petak veče meni. Petak veče meni. I gledamo Valerian. At work. Spremamo se za Serbia Fashion Week. Marija Šabić ide na Serbia Fashion Week, zatvara. A, this is cute. Posle idemo sa Lanom da se vidimo, ne znam kad, i da jedemo. Moramo da jedemo. Ha, ko pravi muziku za reviju? A baci mi ja neki predlog. Frida, šta ima? Jelena, vidi se sutra. Sam probaj. Nismo danas snimale kamerom puno zato što smo zaboravile da je napunimo, jel da? Tako da smo snimale nešto telefonom, malo u fari, tako. Sad Dejana pravi muziku, vena je tamo, za reviju Marinu. Uuuu! Šta ima? Everyone can be a DJ! Šalim se. Slobodno, ukradite Dejana. Ne, ne, ne smiju da kradu. Ja ću da vam pokažem kako i šta Dejana to radi sve. Te neke Denine tajne, ja ću otkriti, nije problem. Ajde, ajde. Čekaj, gledaj sad ovo. Ugasila si mi? Nisam, ali smanjila sam. Ne čujem i zbog slušalica. Da, ne rade, ajde. Ali kao stavit ću ovdje. Iz početka, kad? Kao DJ.
gledala, ali... Šta, si, sa popcorna si sve gledala? Ne, nego na netu, na Google, kad ukucam nešto, ne znam. Šta ukucaš, filmovi? Ne. Filmovi 2017-a? Ne. Koji filmove gledate? Ne gledam... Chick flick? Da, chick flick, Girls Night Out... Eto, koje filmove Jelena gleda? Comedies, romantic comedies, ili ukucam, ne znam, Kate Hudson movies, ili... Sviđate se Kate Hudson? Hit me up ako gledam. Treba sa Lanom da idemo na vodu. Kazat ćemo! Lana, a ne, ako što odkazat, pa. Šta? Šta? Aj, vidimo se, Lana! Laku noć. Dobro jutro! Idemo na doručak sa malom Lanom. Nije baš toliko mala, ali sve jedno idemo s njom. I ona. Da, ali to je uzajemno kašnjenje, tako se mi namjerno da govorimo i onda svi kasno i svima dobro. Nas rastavi. Sve se kao da snimam spot. Sorry for my cat. Aja, ne mogu. Ja baš da uđem u ovaj raz, jes? Ja snijam se plave. Ajde, idemo. A kosa je bombona. Idemo kod bake i dede na ručak. Sa doručka. Nismo baš ni gladni, ali ne sme baka da se uvredi. Intenzivno jedanje. Hladno je. Pumpi je tu. Pumpice, mala! Otkud on? Pupuljice! Ćao! Ćao, bako, maši u kameru, maši u kameru, bako. Maši. Dragi, maši. Ajde, brzo. Kjek! Kako se ladiš? Kako je kod mene mačka? Došao je kod mene mačor. A gde je tvoj mačor? Kad počne se primiti. Dobar je noć! Žene, gdje to dobro žene? Skoro naletala na mene i rekla moje pazi žena. Ja sam žena. Pazi žena. Kite su baju zato što nova godina, Božić. Da bude lepo. Mi slavimo. Turisti, znate? Turisti, katolički Božić. Čekaj da im objasnim. Subaju. U Subaju se jako slavi katolički Božić. Jer znate, ima nas. Šalim se, nismo mi katolici, ali mi volimo. Volimo razlog za slavlje i onda mi slavimo i katolički Božić. Bude dobra hrana, bude fino. Mi to jedemo, sve. I onda Nova godina i onda još jedan Božić. I volimo kad nam Deda Mraz donese poklone.
A sad si pretera, Jelena, sad si stvarno pretera. Ti tako kad se imaš, onda mene, onda ja zaboravim da je hladno. Ovo je Portić, Franz Porto, naš omiljeni kafić. I kad nismo išli u gimnaziju, bili smo ovde. Zapravo, više nije Porto, nego je Port Budiš. Portić se Porto i Budiš spojili. Port Budiš. Oprostile smo se Solanom, ona ide za Beč večeras. Vraća se u dijasporu. Mi idemo kući. Pa mi idemo kući. Šteta što ne možete da vidite uživo ovu Subaju noću, baš krasno. Evo pogledajte. Krasno? Ja i Subaja noću. Ja i Town Hall. Mislim, ne znam šta je Jelena pokušava, ali očigledno je da me imitira i to je tako ceo život bilo. Ali ja sam navikla da živim s tim. Ja ću da završim vlog, daj mi tu kameru. Hvala što ste pratili ovu epizodu. Epizodu? Ne znam ni kako će se zvati ovaj vlog. Dejana će da smisli, mene mrzi. Ništa pametno. Hvala što ste bili sa nama. Vidimo se neki drugi put.